Crvenokapi u motivaciji ili ti motivni crvenokapi. Pobeda nad sobom. Pobeda nad sobom. Vi ste, tačno, neću da persiram, ti si drago divni čoveče, ti si divno draga ženo, momče, devojče, odgovoran za tu pobedu, pobedu nad svojim rečima, pobedu nad svojim mislima, pobedu nad svojim vizijama, pobedu nad svojim delima i postupcima. A pobedit ćeš onda kada ti misli budu lepe o svemu i svačemu. Pobedit ćeš onda kada ti vizije budu lepe i ugodne o svemu i svačemu. Pobedit ćeš onda kada ti reči budu milozvučne i ugodne za čuti o svemu i svačemu. Pobedit ćeš onda kada ti postupci budu na ugodu svima, svemu i svačemu. Kada ti postupci i dela, pobedit ćeš onda kada ti postupci i dela budu svekorisni. Ne koristiš samo ti svoja dela, nego dela tvoja koriste i drugi na opštu radost i veselje. Smisao života je da sve što misliš, sve što imaš, za sve što imaš vizije, za sve što imaš reč koju izgovaraš o nečemu, o svemu, svačemu, za sve što imaš dela, da budu za tebe lepa i ugodna, ali isto tako i za druge lepa, ugodna, koje mogu da se koriste, dela tvoje koje mogu da koriste drugi, reči tvoje koje mogu da budu značajne i korisne za druge, misli tvoje koje mogu da budu ozdravljujuće za druge. Tako da možeš ti to, veruj mi, lako je, drago momče, devojče, ženo i čoveče. Hvala na slušanju, praćenju, gledanju crvenokapog. Vidimo se, svako dobro.